Ovako, pošto sam se jako smorio i upravo uništavam posljednji deo ovoga. Evo da, u stvari, dobro jutro, rano, dobro večer, da iskreno gledate. Evo treće epizode. Sad ćemo pokazati, pošto je 15 do 9 kao u igrici, sad ćemo pokazati kako da ne čekate puno. Ovako, preživljavač, jeli? Znači, zatvorio sam ovo jer mi je traži ono 3 ova bloka da napravim pa da ih upgradeujem po ovo, pa mi traži da napravim još jedan ovaj campfire, pa sam i to napravio. Čisto da završim sve questove, tako da ono. I sad sam taman i gladan. Sati. Ne, ponoć. Niti koliko brzo vrijeme prođe sad. Evo ga. Samo 16 filnesa. Ovdje nisam to ni pravio u piču. A naravno. Pa još će ovaj posljednji, ajde kurac odmah, ja to sve da se rastasiljam. Koliko sati? Pola 2. Jedna treba da naložimo ovo. A onda ni ne treba. Ovdje? Ne treba. Odlično. Sad se smara do 5 ujutru. Jebem ti. Evo počinje dan. 4 ujutru. Znači sad izađemo. Continue. Modded. Stavite 120. Start i tako dalje, tako dalje. I uvijek tako. I nas. E sad. Pošto ću ja ići odmah do tradera, pošto mi je to quest. Ne vidim šta meni. Evo ovako. Koliko će dobiti ovo? Za ovo 86. 3 već imam ova. I ovo ni nešto. Ovo mogu fino prodat. Ovo mogu fino prodat. Ovo mogu fino prodat. Ovo. Iš. I ovo se za fine pare prodaje. I ovo ravno. Ovo. Ne. Ovo. Iš. Ali to mi treba. To neću prodati. Dobro, ovo ni ne dam. Ovo ne dam. Antibiotike. Mada i ne dam ih. Sranje. Sranje. A za ovaj pištolj 397. Za ovaj 349. Pa onda mu ovo dam. Tako. Kako 15 metaka. Sad ako stisnem skrep. Nemoj da ga skrepuje. Kako ja da uzmem te metkove? Mogu ja to ikako uzeti? Ne mogu. Dobro, ne vezi.
Ništa, idemo mi do tradera. Dobro. Inače, ovo je već treća epizoda, a snimam je bukvalno ne, malo. Snimam ovo odmah za odmah, znači čim je prva snimljena je ovo je već i treća. Da sam ja da snimam epizode po 1 sat vremena, ali to kontam da je niko ne gleda, jer ja to ne volim. Mada gledao sam pre ljude koji tako snimaju, ali ne mogu više, to mi je predugačko mi je to. Puno vremena gubim, a nekad znam da zabadim bukvalno to gledam po 4-5 epizoda koje traju po 20 minuta, a to mi nekako ne izgleda tako dugo, mada kod njim kao sat vremena, ono, to mi baš puno. U suštini je isti kur, onda čak i ovaj od 20 minuta nekad i više odgledam, nego da gledam ovu jednu, ali dobro. To obično tako pred spavanje znam da zabodem. Dobro. Dobro. Aha. Šta, ko se to dere, ko sme jedan. Tu neće dolazim. Tu nikad nema zanimljivih stvari. Tu sam par puta isto da, kada će tako brzo da izgovaram, nalazio pištolj. To mi se baš sviđa kod tih mesta, tako reći. Biznismena. Jelen! A nema sile da ja njega ubijem inače. Ova. Kakve panta. Brate, zašto sam ja žute video? Marš. Da i to se mogu prodat realno. Debil. Hud. Eto, volim in real life ovdje, ne. Samo hud. Ajde. Mesa mi je dao, bruka. Dao mi je svega. Dobro. Dobro. Neću se truditi da ga ubijem, nema sile da ga ubijem sa lukom i strelom. Sad ne znam za crossbow da li treba da imam, kako se to zove, workbench. Ojde. Koliko mi daje? To neće ovaj kupit. Ne bi to da bradim, to je tako sitno. To je on mi drva da skupim, to mi uvijek treba. Sad ću vidjeti da kupim od tradera pik. To ono baš hoću da imam. Jer hoću da počnem odmah. Ja, viš, treba sam poneti lopatu. Ja, jesam ponovo možda? Ja, ponovo sam ovu. Baš da im. Samo sekunda. Ponovo sam ovu, pa ću ja tu njemu utrpiti u moju falšrobu. Treba mi klej. To. Zanimam kup. Kako ona tako jaka, brati, kako... Ne jaka, izvinjavam se, krakata, dugičke ruke, šta god. Koliko će mi dati za kojeg 26, ništa. Kako zove za forge, ono što mi treba? Forge. Bellows. Sad šta mi za to treba? Bellows. Wood, leather, short iron pipe. All. Dobro, i for... Šta mi treba uopšte, no? 50 komada. 50 lamp of clay. Dobro. Ajde. Koliko imam? 51. Odlično. Mada treći mi za sve mi treba clay, bukvalno u forge. Ajde, nakupit ću... Vidiš, 2 bloka ću iskopati.
čisto da imam. Aj, sad sam proizgubio svoju energiju. Bruk. Bolje nije moglo. Ja, od kad radi trader je, evo te. Nemam pojma. Brate, nije mi dao ništa, ladno. Dobro, ovo mi ne treba, ovo mi treba. Treba. Ovo mogu popiti. Da vidim, boost. Tako. Sada drva. Tako. Sad ovo da vratimo tu, to ćemo prodat. Odlično, 2 gnezda. Jedno do drugog. Odlično. To. Ano vidim. Vidim ga. Tradera. Odlično. Aha. Mogu popiti kavu jednu. Mogu. Sad sam 6. level već. Imam 35 ovih pojena. Bruk. Ali dobro, neće ih još trošiti. Idem prvo do tradera. Poslije ćemo to. To će ono, kad ne budem imao šta raditi. Vuk. Ja. Imam pištolj u stvari. Realno, mogu bi ga ubiti. Bar mislim. A ne da se zjebam. A? Da probam. Hajde jer uzmem pička. Da probam, a? Ma kad je preživljavač bio pička. Eto. Tako. Iskreno, usro sam se kad sam vidio da mi je ostalo 2 metka i onda vidim da je pao i onda mi je laknuo 7 mesa. Bruk. I ovo. Bruk. Inače Julija je skupo. To ovaj isto kupuje. U stvari nije tako skupo. Onda je gas. Nije ni gas skupo. Šta je skupo? Znaš što je on od mene kupovao? Taj trader na... Preješ dok sam ja ovo igrao. Nešto je on kupovao. Da li ovo? A vidiš to mi ne da pička.
Dobro. Ja ovdje kad bi skočio. Slomio bi nogu. Daj Bože da ima splint da mogu kupit. Mogu još uvijek trčati sa slomljenom nogom. I to je to. Kupit ćeš od mene ovo. Ovo. Šta sam ti još dano? Ovo ti ne dam u stvari. Škupit ovo. Vaš kurac. Škupit govna nećeš. Ovo ti isto ne dam, to mi treba. Treba. Plastiku. Ma koji će ti to kurac u stvari druže. Sad ti meni kažeš da ti tu imaš. Prvo ja vidim da li ti imaš splint. Ne imaš splint. Jebem te usta. Dobro, imaš iron strele. Ima i stilovane, ali dobro, tog ne bi mogao dobiti puno. Ajde, ni ovog neće dobiti puno. Nera. Preskup si. Preskup je. Vidiš, mogu uzeti crossbow. Ali koji će mi kur? Naravno. Books. To mi ide. Sledgehammer. Sword off. Glove. Shotgun short. Brate, ladno nema car. Ničeg je. Evo, ili imaš 9 mm. Koliko bi ja mogu? Mogu 50 kurac. 25, 27, 28, 29. Ne mogu 28. Odlično. Ma puši ga. Daj, kako se pravi na kraju pickaxe, to nisam ni pogledao. Pickaxe. 20 ovih i 10 ovih. Pa to je pussy smoke. To će napraviti vrlo lako. Ja ti krvarim. Ajde, crkni, evo te. Pa ne mogu da verujem. Opet ću da umrem. Zbog idiota. Daj mi to. Ne, ja, bandage, di je? Ajde. Taman sam stavio da koristim. A ne mogu da verujem. Ajde bismo achievement. Bite the dust. Brook. Znači da sam umro već jedno... Nemam pojma koliko. Dal me sprdaš. Ode mi wellness još dole. Imati 80 svega je.
Inače, treba mi i tog Rotten Flasha za fertilizer ili vam ga... Nemam pojma, u Minecraftu je to onaj bone meal. Zmica. Ladno sam je ubio. Totalno. Kukuruz. Marš ti kurac, ovo mi ne treba uopšte. Evo stvari. I ne treba. Glass pane, mislim, jer... Nemam pojma. Mislim, ja i bide imam bulletproof glass i ne bi, ali to mi će mi trebati poslije. Sad, ne. Sad, ja ljudi prvi put kad sam igrao ovu igricu, znači ja sam od onakve kuće prvu kuću sebi napravio. I jako je teško to popraviti. I tipa prva horda kad je došla, mislim nisam imao pojma. Moj drug rekao skini igricu, sam da isto daj. I... ja nemam strela, jej. No, ajde. Mada tad sam pirateriju skinuo. I... ajde. Ja tu počnem, ja to slično Minecraftu. Bruk, rekao, igrat će ja to. Došao 7. dan. Odjednom brdo, mislim brdo ono. Je ga njih odjednom više, neka horror muzika. Crven mesec, ja se usro odjednom njih. Mali milion dolazi. Samo sam ugasio igricu. Jebi ga. Što ima u backpacku. Dobro, što ima u smeću. Dobro. To da skrepujem. A i ovo mi ne treba. Mada i ovo mi ne treba. Što je ovo kamen. Dobro, to mi treba. Ovo mi ne treba. Vuk. Koliko ima ovdje metak? 2, jel? Jo. Pa kako ću se ja rešit vuka? Ne mogu ja vuka ubijeti. Znaš kako, ako me ubije, nek me ubije. Neće da imam ništa, neće ništa da se vraća. Desi, bravo. Odlično. Zombi nek me vija. Brže nije. A to je crawler. Taj tek nije brz. Dobro. Sad vidimo što ima kod nas u gradu ovdje. Stvarno ti kako, ja do kući idem i da ovu epizodu završavam jer previše sam vremena se stvari nisam realno, ajde ništa, idem nešto tu da lutujem pa ću završiti epizodu. Sad nemam ja pojma ni koliko ovo već traje. Izgubim se ja totalno vremenu kad igram igrice, to mi je jako velika mana. Nemam pojma ni koliko sati, ni koliko dugo, razumijem, pojma vremenu totalno izgubim. Onda
uvijek namještam neki timer, nešto malo, čisto ono, da ograničim sebi ako ništa bar epizode. Imamo ovo, mogu ja napraviti sebi strijele. Ero. 18 komada, može. Dobre. Dobro. Šta ima u smeću? Nema ništa zanimljivo. Bude. Ima duct tape, odlično. Ajde uništimo i drvo, jer je jako odvratno. Ima auto tu. I ima restoran, ja mislim da u tom ima puno kože, ali ja to ne mogu da lutujem jer nemam sekiru za taj posao. Imam ovo kameno govno, a tako da ja to neću ni lutovat. Snimaju. To je već posao, čoveč. U stvari ja mislim da ima. Da, ima, to je taj. Kako si se ti tu spavnovala, čoveč. Volim takve igrice. Kad se tako spavnuju. Dobro. Psst. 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 Tako, spavaj. Spavaj. I ti isto. Ajde, kur. Koji sam sad 7. sam level. Broka. 42 pojena. Promaši sam, jebe. Koji kroše. Ejde kurac. Dobro, i još ovo. I to je to. Dobro, ja sam mislio da je to nešto zanimljivo, ali to je restoran, a to mi se ne da lutovati. Ima samo hrane, to i nije tako potrebno. Aha. Ovo ćemo odvaliti. Jer mi je palica pri kraju. Treba se mi prodati ovom idiotu. Traderu, on to ne gleda. Jebika. Tu nema ništa zanimljivo. Ovdje ne izgleda ništa zanimljivo. Vrti, ovo je cijel grad u ruševinama, jebote. Šta se ovdje desilo? Zemljotres neki, a? 22 metka, idi u kur. Sam sekund. Ja to odmah lodim, ko zna šta će me čekati. Gore. Bruk. I... Znam. Dobre. Neću ići gore, to je znak da ne idem gore. Ovo treba da pojedem. Ovo mi ne treba, ovo treba da skrepujem, ovo mi ne treba, skrep. I ovo treba skrepa, dobro. Da je mi kuća. Ovdje. Sad ja dok nabavim neku malo bolju opremu. Neću ići vamo. Ovdje znam da ima gore dobrih stvari. I ovdje isto na ovome i gore ima. Ovdje ima onaj... Kak se to zove? Ammunition box ili tako nešto. Tako da ono... Znam da ima tu dobrih stvari. Padlock.
katanac. Dobro. Ništa, idemo kući i kao što rekao da ja tu završim epizodu. I sljedeći pravimo forge. Možda čak i u ovoj. Aj, sad će to napravi času. Šta mi treba mi onaj belovs, treba mi gline, kamenja valjda, tog imam, kože valjda. Ne, koža mi treba za belovs. Ja da, treba da napravim i anvil. A to treba da napravim u peći, ali ako napravim peći onda ću dozivati one skrimere. E sad to mi ne treba. Tako da će to u sljedeći epizod ostaviti. Samo ću pripremiti sad šta mi treba. Dobro. I ovo tu. E sad. Za belovs mi treba ovo. Možda i ovo. Nemam pojma. A da imamo. Short iron pipe. Da. Evo je. Imam 10 komada. Još. Odlično. Craft. I sad za forge. Znači. Stone 50 imam. Lump of clay imam. Belovs imat ću. Znači da nam tu ne treba. I još jedan ovaj. Tako. Ništa li to je bilo to za epizod, nadam se da ste želi koji je stvarno standardno. Like, share, subscribe, komentar i tako dalje. I kad onda ovo prokupam i kad ovo napravim, odnosno neću vam to sad ni pokazivati kako pravim jer to ću ostaviti sljedeći klip.